I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi live. U današnjem live-u igramo Brawl Stars, kao što ste vidjeli po naslovu i po thumbnailu. Igramo Brawl Stars i kao što vidite skupljam kutije. Znači imamo dva big boxa, 31 u malu kutiju i još dva big boxa ovdje u shopu. Evo... dvoje ljudi gleda. Čupavi gamer kaže otvore kutije. Neću sad otvorim kutije, kutije ću da otvorim kad budem došao do Dynamika i kad budem skupio 50 malih kutija i 10 i 50 ovih čekajte samo da pročitam. Ana Nešić, ja sam Mateja. Okej, Mateja, uđi u Brawl da pušamo trofeje do Dynamika. Ako hoćeš, i uđi Mateja da pušamo trofeje do Dynamika. I da, gdje sam stala? Ovih malih kutija hoću da skupim 50, a ovih big boxeva želim da skupim 10. I kad budem skupio... onda ću da snimim klip da otvorim. Čupavi gamer mogu i ja. Ana Nešić, to je Mateja, ne mogu. Čupavi gamer kaže sa vama. Đorđi Gaming Channel, hoćeš i ti i ja. Mateja, što ne možeš da igraš s nama? Što ne možeš s nama da igraš? Ajmo onda, Đorđe i ja, malo pa ćemo onda ja i Čupavi gamer. Može tako? Aj, Đorđe, uđi, pa ćemo ja i ti 10-15 minuta, pa ćemo onda ja i ovaj Čupavi gamer. Neko mi vam to ne. U stvari ne, tako, ovako. Đorđe kaže puni mi se fon. To jest Mateja kaže puni mi se fon. Čupaj gamer kaže hoćeš igrati sa mnom i Đorđitom Brawl Ball. A ne, ja znam, brate, ne volim Brawl Ball. Ja bih, na primjer, da igramo duo. Duo i ovo tako nešto. Da, duo. Uđi, Đorđe, ako hoćeš da igramo. A dok ne uđeš, igrat ću sam. Igram, to je sam, ali ću igrati duo. Đorđe Gaming Channel kaže, aj uđi u moj klan. Ne znam. A ja ostaću još ovdje kod Mateja, pa ću da vidim da ću da uđem. Ali ne znam, brate, dodaj me za prijatelja, pa eto, možemo tako da igramo. Možda me dodaj za prijatelja. Onako, znaš. A glupi bre, El Primo, mrš. A moraš da kradeš boksove i meni ne to lagu. Bravo, Filipe, ne mi lagovo, izvinite zbog ovoga, pravit ćemo kod da se ništa nije dogodilo. A gdje je ova pošla u buš, nije mi jasno. Kakvi ljudi debijeli, ajde vreš. A neću, igram solo. Pa ako izgubim, ja sam kriva, ne ovi debijeli da igraju tako. Nego Mateja, kako se zove, Mateja, puniš fon za tvoj live, a? Čupaj gamer kaže igraj solo, evo igram solo. Samo pročitam, Đorđe Gaming Channel jedino, ako uđeš u moj klan možemo da igramo. Sad ću da vidim, da, da uđem. Ja ne znam šta da radim, ljudi, izvinite,
Stvari dobro je, dobro je, sve je dobro, jedino sve je dobro. Uhuhuhuhu, uhuhu. Matej kaže svi... sekunda, Matej, sad ću joj pročitam. Sekunda. Matej kaže svi u klan, u besu zove se cigani iz opere. Eto, ljudi, ko hoće neka uđe u Matejin klan. A Matej, da te pitam, puniš fon za tvoj live? Mrš on mene, mrš. Glup sam, znam, bre, glup. Kaže, da, Matej. Ovo treće mesto, aj, dobro. Pišite u chatu rip live. Mateja kaže rip live, nije rip. Nije rip. A nije, ja gledam ovdje preko ovog tableta, nije rip. Nije rip. Pišite sad u chatu koga da koristim za solo. Matej kaže meni jeste. Dobro, aj pišite sada koga da koristim ovdje u solo. Čupaj gamer, ja sam u klanu Bravo IT, kup oko 2.5, želiš igrati turnir sa nama. Drugim youtuberima, čupavi gerime manjim. Aha, Mateja kaže sad El Primo, okej, El Primo. Sad ćemo El Primo. I ljudi, dok se sad na live-u, da vam kažem jednu stvar. A ta stvar je... Kad budem skupio ove boksove, i ako ništa ne budem dobio, ja ne znam. Brate, opet ću se iznervirati i opet ću da obrišem rozpacu. Ali neću da obrisati zato što ne znam. E, sad si se zeznuo, Baš si se zeznuo i ja... Lajko, čekajte, jedna sekunda. Sad ću vam pročitam komentare. Glupi auto, ej. Glupo sve. Čupaj gamer 2. Svibnja ili ako si Srb 2. maja. Onda meni 2. maja onda, pošto sam Srb. Ja sam Lajko live, Mateja kaže. Hvala, vraću, svi lajkujte live sada, da im koliko ćemo imati lajkova do kraja live-a. Opa, imamo 3 lajka i 1 dislajka. Ko je to dislajkao, nije mi jasno, znači svi brzo lajkujte stream. Svi ga lajkujte. I imam samo još nešto da kažem, a to nešto je ovaj live sada, što sada live-om, joh, ko ne od juče, Filip, nego ovaj live što sada, Mateja kaže 148 suba, bravo, hvala Mateja, hvala, nego da vam kažem, ljudi, sada ću ovaj moj live, što sada live-om, trajaće do... 7 sati, znači do 17 časova. E, posle mog live-a ide Matejin live na kanalu Mateja IT. I znači svi brzo sada podržite moj live i posle mog live-a svi idite na Matejin kanal i svi se njemu subscribeujte, lajkujte live i podržite ga. A ajmo sada da igramo još. Znači, sa El Primom.
Upa, Penny, zove se Kron. Hvala, brate moj. Mateja kaže, hvala, brate moj, ništa. Samo, aj dođi vam, bilo bi lepo od tebe. Mrš! Daj. Tako već može. A može, kad si glupa, onda može sve. Kad si glupa, kad si pametna, onda ništa ne može. Na derela ne mogu, ima 3 gema. Ili možda mogu. Ma mogu da ga otrpe. Ne. Aj, skači bre, šta radiš? Ljudi. Za malo da crknem. Ali dobro, za malo crknemo, dobro. Vamo imamo 2 power upa, nema sumlje da odim do tamo, zato što ono... Izgubit ću skoro pola helta, ovdje je pen, verovatno, nije to, tamo je. Okej. A mrš bre od mene. Sad, morao baš tu rage da se spawnuje. Daj, pen! Bam! Ajde, sad sam te... Tu sam te čekao. Tako se igra sa ovim. Kako se igra? El Primo. Tako se igra sa El Primo. Ko gleda live? Mateja gleda live, kaže GG. GG, vrate. Samo Mate izgleda da gleda live. Evo i ja da kažem. Evo ga. Evo ga, ja sam napisao GG. Koga sada da igramo na ovom... Ne znam šta pričam. Lol. Nego pišite sada koga sada da igram. Znači, evo sad ću pokažem rolere. Evo ga, El Primo, Nita, Shelly. Tamo da kažem Shelly, Mateja kaže Shelly. Onda za brata Shelly. Nego, Mateja, da ti pitam. Ja mislim da ti imaš dva ova... Mislim da imaš dva ova... Da imaš dva ova kao... Account, imaš Mateja Pro 2 i Mateja Pro. Pošto ne odeš na ovaj drugi akaunt da igramo ako hoćeš. Alaj, nema veze. Sad ćemo da igramo samo sekunda. Ponovo 2 ljudi gleda live. Svi se subscribeujte, svi lajkujte i to je to. Idemo onda u showdown. Pišite u chatu sada da mi je dobar ovaj banner i logo ovaj što sam stavio. Ja mislim da je dobar. Da li sestri sam dao ACC Mateja Pro? Mateja kaže dao sam sestri ACC Mateja Pro. Okej. Evo Crouch. U stvari bolje ne, on je vrlo, ako mene pitate, vrlo zeznut čovjek. Čuj mene čovjek, ti čurina. I ljudi, je li ovo moguće? Neko mi se unsubscribe-u. Znači, ako restartujte live, imao sam 148, sad imao 147. Neko mi se unsubscribe-u. Mrš. Ajde, dođi vamo kad napunim super, onda možda dođeš ovako, neko ćutiš tamo, ćuti. Opa, meni ide rage u korist, ali verovatno i on tamo dobio. Nemoj da ga uzmiš. Da misli da ja nisam ovdje, pa kad bude došao, ja ću da uzmem rage.
Matej napisao si u četu koment, to jest u četu si nešto napisao, sad ću da pročitam, samo završimo, da mi ne dođe krv. Evo sad ću Matej za min... O ne, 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 ne! Uzmi ovo! Uzmi! Ladno, prvo mesto! Ladno! Ladno, GG, ladno! GG! Ladno, prvo mesto! Dvoje ljudi gleda live i prvo mesto. GG. I 200 powerpointa. Brate mili. 200. Ma, svi, ajmo svi si sad u chatu GG. Svi u chatu GG. Evo sad ću Matija da ti odgovorim na komentar. U chatu ovo što si napisao. Matija kaže koji ti je omiljeni Legi Brawler. Brawler. Meni je omiljeni Legi Brawler iskreno Crow. Da vidim što si još napisao. Napisao si GG, meni je najomiljeniji Crow. I meni je Crow, nije sad nešto da ono kao da te kopiram ti Crow, pa i meni. Stvar, meni je bukvalno od početka igrice, od kada znam za Brawlere kako se svi zovu, meni je od početka Crow. Crow, Crow. Znači, ne znam, nekako toliko volim tog Crowa. Ne znam zašto, mnogo mi je omiljen nekako, mnogo Brawler. Jak je Brawler. Šta kaže? Matej kaže, jak je Brawler. A Crow, pa jeste, baš je ono, jak, mislim. Ovako... Evo, samo nešto kažem. Sam imao malo helta. Sam ima malo helta. Da, samo ima malo helta. Ali inače, samo. Sad, Mate je sad ispravio, napisao samo. Inače, kod loše, ako na primjer sada igrate nekog tanka, El Prima, Bula, neko od ta dva, i vi sad igrate protiv Crowa. I vas Crow može onako da čipuje, znači samo vas gađa. I prvo vas čipo i tako svi vide da ste se spustili sa heltom i svi hoće da vas napadu. I onda najgore stvar, Crow napuni super, onda vas skoči na vas, onda ubije vas i eto. Troje ljudi gleda live. Ljudi, ostanite na live-u zato što je vreme za jednu stvar. Veka Verica kaže ćao, ćao. E, sada ide jedna stvar. Znači, ako vidite ovdje gore, imam 500 powerpointa. I kupujem ovog Colta. Pišite da li da ga kupim. Znači, pišite brzo u chatu da li da kupim ovog Colta za 500. Evo sad ću pročitam. Veka Verica kaže... čekajte, Veka Verica... Ne, čekajte. Aha, Matija kaže ne, Veka Verica može... Valjda je to pozdrav. Eto, veliki pozdrav za tebe. Veka Verica kaže da, Matija ne. Matija ne, ne, ne. Veka Verica kaže da. Ali ajde, kupit ću ga samo da bi imao neki skin. Ajde, eto, moj prvi skin, kupit ću. Veka Verica kaže hvala, ništa. Skupljaj za Bula, kaže Mateja. Ali stvarno ne znam. Jeste ovo psina, ali možda čak bolje da... Skupim što kaže Mateja, ajde, nemoj da smaraš. Možda čak bolje da skupljam za ovog Bula, zato što, brate, vidite kakav je. Aj, učitaj. Da se desu. Šta je, bro? Izađi, bro.
Da, poslušat ću ipak Mateju, zato što, ne znam, bolje mi je da se skupi bulan. Ne znam, brate, boli bula 100%. Zato što, ne znam, lepe su oba stvarno, ali opet za bula nekako mi je boli. Tako da, ipak skupljam za bula, još 2000 mi fali. Ali ajde, ipak za bula, ne znam, lepi skin nekako. Evo nas ponovo ovdje. E, ajmo sad da svi ljudi Bully je moćniji, kaže Mateja. Pa znam, moćnije jeste. Znači, skupljam za Bulla, eto. Skupljat ću za Bulla, nego da vas pitam sada na live-u. Da li mrzite ovaj osjećaj kada skupljate za neku kutiju? I vi vidite sada, imate dosta ovih dole za ovih tokena i mislim ovo za boksove, ovo kao značke, šta je već ovo. I vi sada mislite ono kao, šta znam, imat ću dve kutije i imat ćete dve kutije. I vi ono skupite jednu i za drugu krenete i ono imate jednu kutiju i 99 i fali vam jedan. A taj jedan nemate i posle morate čekati ko zna koliko sati da ovo. Ovdje ide Jackie, probat ću da ubijem. Pucaj bre! To je to. To je to ljudi. Da me ubila, da nije htjela da puca ova Shelly, ne znam. Gore Bull, aj probat ću malo da napunim ovaj super od njega. Da malo chargujemo super, opa već smo na pola od super, pola smo chargeovali super, to je... Ajde timujemo sa njim. Ali znate ono naše, nećemo, timovat ćemo u početku, izdaćemo ga prvom priliku. Dećeš na mene. Lol, ajde timuj, i dođi sada kad imam ulti, dođi meni, dođi vamo. Oj, ajde pašče jedno, dođi vamo. Opa, skup, sad će mi dođe sa njegovim superom, da dođe na range. O, stvari, neće, a ja zato ću. Samo da im, opa, Colt ima range. Opa, bom, range. Ajmo sada svi u chatu napišite GG, znači mislim da je ovo zaslužilo GG, a i like također, evo ga, i ja ću napišem GG, znači brzo svi napišite GG u chatu. Evo, ja sam sam napisao GG, nekim čudom ne znam nije kako sam dobio ove. Evo imamo 32 kutije, super, 32 kutije. I ne znam da sam vam pokazao ovdje gore, ali evo sad ćete vidjeti. Imamo ovih 72, 100 para, 50 ovih, jedan big box, 50 para, još jedan big box. I eto, Lavek uživo snima, a malo me ne zanima pošto... Slajeva, mi smo jači bre i od Laveka i od svega. Mislim da je vreme za još jedan meč. Ajmo opet da vinamo prvo mesto. Gledam kako nam mogu prođi vamo. Pišite sada koji vam je najomiljeniji start power. Stavi da ti se vidi lice. Kaže Mateja, stavi da ti se vidi lice. Neću facecam da stavljam. Ne znam, mrzim me, neću. Jao, oj. A morate li da se motate ovdje oko mene? Aj, mrštamo, ajde. Ajde, kučići.
Opa, boksić još jedan. Opa, upa, kupa, kapa, opa, upa, aj, brže to ruš. Ne. Samo napunim super pa mi onda dođi vam. Dođi, Roso. Roza. Rozalija. Dođi, pašče jedno. Alo, pašče jedno. Paše. Sad će mi iskoči kako se ovdje motam. Ima da mi iskoči ovdje. To je stara njena strategija. Samo napunim super pa neka dođi. O, Max, hvala ti, Roso, ajmo da timujemo kad si me već spasila. Ali opet, ljudi, nećemo da timujemo, znate već šta ćemo da uradimo. Charge-uj super. 1% od charge-ovanja super. GG, brate, GG, ajmo sada, ko napiše GG, dobija poz. Svi brzo napišite GG, ko napiše GG dobije poz. Ko napiše GG dobija poz. Znači, ljudi, brzo svi napišite GG. Evo ga, Mateja napisao GG, veliki pozdrav za tebe, Mateja. I da, zaboravio sam da napomenem, mislim, već sam ovo rekao, ali evo, još jednom ću. Svi brzo, znači moj live traje od 6 sati, trajaće još pola sata do 7 sati. Nakon toga ide Martin live od 7 pa do 8, 9, mislim da od 7 do 9, ne, da, mislim da od 7 do 9, Martin napiši da li je... Da sam u pravu i svi idite na njegov live posle mog, znači odmah live počinje njegov odmah posle mog, tako da ljudi brzo idite na njegov live od 7 do 8 ili 9, mislim da će napiši sada u chatu, ako napiši u chatu onda ćete znati, samo treba pročitati. Ovdje je Jackie, standardna priča. Dođi. Joj. Uhuhuj. Brate, koliko skidaš helta. Ne. A me izgađao. Malo ću se zaštiti ovdje. Evo, Mateja je napisao od 7 sati do 20 i 30. Znači, evo ljudi, od 8, od... šta je meni? Ljudi, izvinite, od 7 sati do pola 9 je Matin live. Od prilike, kaže. Znači, možda malo manje, možda malo više. U svakom slučaju, svi mu idite na live. Posle mog je njegov live. Evo, moj će još pola sata. I onda ide njegov. Dok sam ja ovo pričao, ostade... Šta bre? Šta? Šta ljudi? Šta se desilo? What the fuck? Šta? Kako? Kako ih je bilo dvoje? What? To gadget možda... Brate, to je gadget 100%, ne vidim. Sad sam se setio. Mislio sam da njen ulti ipak može da ga ubije. Ali izgleda da ona može. Da ima možda malo manje. Da je malo manje healtha imao, ubio bi ga. A Mateja kaže to je gadget. Znam, brate, ali šta se ono... Kako čudno izgleda dvoje Leona. Kako ono dobro. Mislim dobro. Još... Koliko ovo? Još 25... Još 125 trofeja. I došli smo do ovog... Dynamike. Da, znači meni je Dynamike.
onako solidan bravdar, baš dobar i to. Samo, Dynamic ima najgori auto aim u igrici. Znači, vama sada dođe neko iza leđa i vi pucate onako auto aimom. Vi nema šanse da ga ubijete. Zato što sve one petarde dok lete, dok ono, on sve gađa beton u igrici. Bukvalno ima najgori auto aim u igri. I verovatno u mom live-u nećemo stići do Dynamica, ali ćemo verovatno ja i Mateo zajedno da dođemo. Gde ćeš? A gde ćeš bre, Bulonja 1? Verovatno ćemo sad u ovom mom live-u doći do nekih 40 trofeja razdaljine do Dynamica, pa ćemo ja i Mateja to da uradimo na njegovom live-u. Ja mislim da je Frank. Ne. E, ovdje dole je Frank. Sada hoće da dođem dole, a znam da je dole Frank. Video sam ga. Izvinite ljudi, a video sam ga 100% je dole. Neću ja dole dim. Znam da je dole Frank i neću dim. A ne, El Primo. Jao sam se onda ja zeznuo sada žestoko. Ajde, dođi. Brate, da je ispucala ovaj ultimate, ja bi ga ubio, znači oduvo bi ga. Ajmo sada u... Nešto se čudno ljudi sada desilo kada je, mislim, ne za ovo, nego Mateja nešto napisao ovdje u četu, ali nekako nije želo, nije htjelo da se prikaže, evo sad ću da ga čitam. Ako u tvojom live-u ne dođeš do 2000 trofeja, onda ćeš doći na mom live-u. Da, Mateja, doći ćemo, ali ajmo sada za mene što sam napojel prima. Pod ređom svi napišite not gg. Evo, ja ću standardno not gg. Eto ga, ajmo još jedan battle. Evo ga, imate, kaže not gg. Jo, Bulonja, opet se tu. Bulonja, dođi va. Ova Sandy AFK. Ok. Al Shell ima ultimate, tako da ne mogu joj ja ništa. Jedino bi bilo dobro da se njih dvoje pomešaju i onda, ali opet je dobila ovaj, kako se zove, ultimate, tako da joj opet ja ništa ne mogu. Jedino da probam da malo čaržujem super onju. Ne. Ja sam glup, brate, gdje sam otišao? Izvinite, ljudi, glup sam. Znači, nema smrke gdje sam otišao. Ajde, beži, brate, reći što staviš. Gdje sam uštekla? Iz nekog razloga me nije napala, ne znam zašto. Sad kad sam to rekao, ima da me napadne. A, ima da me napadne. A, očutimo, moću sutra. Ajde. Ajde, pucaj to, pucaj, ma GG, sad je GG, ajmo ljudi, GG, napišite GG, GG, evo ga, znači GG, opa, 16. rank Shelly, 16. rank Shelly, uskoro će čak Shelly na 20. rank. Da, vrlo uskoro, i Shelly sad još malo. Ovaj, Mateja kaže, nema veze, znam da si glup, ha.
Šalim se. Ali napisao GG. Ma GG. Ali nego svakom, brate, glup sam. Ja vidim Shelly sa ultijem. Kako kažem? Ultijem. Ja odem tamo gdje nema mesta. Mislim, gdje će da me zarobi. I odem tamo ko budala i ubije. Mislim, mogla da me ubije. Da je bila pametna. Da me satirala u ćošak i tamo da iskoristila. Super, ali nije. Tako da, nema veze. Idemo u još jedan. I ljudi, ne brinite se, bit će. Mateja kaže, pa to je IQ 565. O, ne! A, ne! A daj, brate! Znao sam da nije AFK, znao sam da nije AFK. Znači, znao sam da nije AFK. Ja ne mogu da ne. Znači, naučio sam lekciju, ne napadam nikoga, samo oni ako mene napada i onda može. Eto ga, ajmo očarčujemo super od ovog magarca. Ne, u boks, ajde, treba se rušiti. Bežimo vamo. Spajkonja je tamo. Iz nekog razloga je bacio svoj ultimate na boks. Ne znam zašto. Opa, u stvari ne. Nemoj vamo da dođeš, molim te. Nemoj vamo. Dobre, hvala Spajkonja. Pokušat ću otimujem sa nekim. Sa Jacky neću. Ovo s nekim koji ima jedan ili manje. To jest nula power upova želi. Opa, nešto samo sada zasilo. Jacky crkla. A tu je zato Shellykan. Shellykan. Moram podhitno čarđen super. Još nekih pola posto i čaržavali smo super. Hvala ti Shelly što si oterala El Prima. Ja ću sada provam da ubijem El Prima. Gdje bro? A gore. Ne, nemoj mene pucati. Aj timuj, please. A timuj. Mrš bre tamo u paklu da crkla da bog da. Aj bre. Ova će da ubije El Prima 100%, uzet će ovo. Ima da mi dođe sa snajperom. To je šta pripričao sa snajperom, ali ipak smo drugo mjesto. Ali opet kažem, šta ima veze? Za 20 minuta gotov live i onda možete da idete kod Mate na live ako hoćete. Ja vam sada samo kažem da možete. Ajmo sad neki drugi bravlar, neću više Shelly. Pišite u chatu kojeg bravlara da uzmem. Znači, napišite sad u chatu kojeg bravlara da uzmem. Znači imam El Prima, ovu Nitu, Shelly, Colta, Bulla, ovu Jessie, Rosu i Broka, tako da pišite. Ako ne napišete u roku od nekoliko... Aha, evo ga. Napisuje Mateja, ko ne dođe na moj live, on je... Ujma. A, skapirao sam šta Mateja kaže. Znači da uzmem Bulla, okej, Bulla. Uzmi, okej, uzit ću. Samo Mateja, molim te, bez ružnih reči, ili moram ovo da uklonim. Evo, uklonio sam ti taj...
Ja sam glup, uklonio sam ti pogrešan komentar. Presto u četu. Izvini, Matea. Sada Matea kaže ok, sorry. Ništa, Matea, aj nema veze, samo drugi put nemoj da pišeš. Aj, oj, bule, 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 bule. To, šta pričam bule, bule, kad je... Polako ću morati da pobegnemo da... O, da, aj, nemoj da smaraš. Tako vam je uvek sa tankom, uvek će neko vaš čipuje i ima da vam uzima health. I sad ću probam da pobegnem, dok imam priliku. Eto ga. Ne! Ne, ne, a, dobro je kad je mutav. Sad ćete vidjeti kako Dynamak ima najgluplji auto-aim. Samo ako ja ne budem glupi, on me ne ubije. Dobro, sad nije već koristio auto-aim, ali... A ne, e, dođi. Ajde, ja znam, brate, nisam imao nikakve šanse protiv Bula. Ali aj, barem treće mesto, okej, okay, mislim da sam dobio 6 trofeja. Da, 6 trofeja, sasvim solidno. Sam da imamo, opa. Opa, sljedeća nagrada, Dynamike. A sada smo dobili 50 ovih. I znači, samo još 97 trofeja i dobili smo Dynamike-a. Dynamike-a smo dobili. Mislim, nismo još dobili, ćemo ga dobiti. Kod Mate je u live-u, pošto moj još 20 minuta. Ali, jedva čekam da dobijem ovog, zato što ne znam, bo je nekako... Boh, mislim kako vam kažem, volim bo. Tika, mrzim. Ajme, bravo. Eggbita. Njega bi isto jedva čekam da dobijem. MZ isto jedva čekam, isto jedan od dobrih bravara. I dalje nema, koliko sam ja skapirao, mislim koliko već će igram igracu, znam da nema. Ajmo još. Imamo jednu kutiju. To nije problem, nikakav. Samo jedna mala glupa, mislim glupa stvar u Brawl Starsu, koju ću sada da vam kažem, a vi napišite u chatu da li se slažete sa time. Ne, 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 nećeš tamo da ideš. Ko tamo ode ne stigne daleko. Glupi medved, a ne, ovadno me ubila Nita. Ladno me ubila Nita, je me neko zeza. Je me neko zeza. Je me neko zeza, stvarno me ubila Nita. A, nema veze, 0 trofeja, okej, okay. Not GG, opet Mateja kaže. Stvarno, brate, not GG, sad ću ti pročitati sam ovo što sam napisao četom. Mateja kaže, skupi oko 50 kutija i dobit ćeš bravlera sigurno. Mateja, ja želim da skupim ovih malih kutija, želim da skupim 50, a big bokseva želim da skupim... Želim da skupim big bokseva 10, tako da će to biti otvaranje za nekih, ali računamo, pa možda 2-3 nedelje, pošto ipak dok se skupe ovi big boksevi, sad ću da igram Nitu. Nitu i igraću duo. Troje ljudi sada gleda. Hvala svima koji ste na live-u. Igramo duo. Opa, vamo imam kuticu.
Može, kutije se nikad ne ostavljaju. Ajde, što ovi radi, pucaj bre. Ajde. Ja sam skupio 40, Matija kaže ja sam skupio, sekunda, Matija kaže ja sam skupio 40 kutija i dobio 3 gadgeta i supporta. A šta je support? Ako se tako zove. Matija, ali ne znam šta je support, zato što nisam igrao igricu i nisam upućen u neke stvari nove, tako da malo objasnim šta je to, ako možeš. Ovdje ćemo napraviti sačekušu, to jest nema nikakvu sačekuša, idemo. Unapad, rar. Ja dok dođe do tamo hoće da mi istekne. Znam bre, ajde, oj. Nek se stvori ovaj, ajde više. Ajde crk. Bravo, evo me. Kako? E, Mateja. Dao ću ti kada, šta sam treba? A da. Iz koje kutije si dobio sprajta? Iz koje kutije, ako nisam dobro rekao, iz koje kutije si dobio ovog sprauta? Ako možda mi kažeš iz koje si ga kutije dobio, ako znaš, ako se sjećaš. Ako se sjećaš, napiši, molim te, u komentarima iz koje si ga kutije dobio, pošto znam, gledao sam ti live kada ti neko pisao da otvoriš kutije, ti si rekao čuvaš kada bude izašao taj sprout, pa ako možeš napiši mi iz koje kutije si ga dobio. Ako se sjećaš, naravno. Ne, uvek pravim istu grešku, mislim da nešto mogu, iako ne mogu ništa. Gdje će bre ovaj na njih? Šta ovaj bre radi? Ništa se bre dešava, zašto ljudi igraju ko botin? Nije mi jasno, ali dobro. Hajde vas. Moj live traje još 13 minuta, pa posle idete na Matej, od Matejeta, tako se zove. Mateja, napiši u chatu kako ti se zove kanal. Crkni bre. Zovemo se, ja mislim, veliko M Mateja. Odvojeno velikim slovima JT, ali YT, tako mu se zove kanal, tako da svi idite brzo, zapratite ga i idite mu na live posle mog. Sada ću ja da pobegnem zato što mu ne mogu ništa, to jest mogu, će me ubiju upoznajući moj skill igranja. Trenutno jedan gledalac gleda live. Ne, baci me iz ovog. Šta se desi? Bože, sad čuje kako ljudi igraju. Da ne poveruješ kako glupi. Aha, dobro. Ajmo
Znači, ljudi, još 10 minuta do kraja live-a. Tako da, uživajte u zadnjih 10 minuta. Iz nekog razloga uvek kada igram ovaj duo, uvek ima ili Jacky u mojoj ekipi ili suprotna Jacky mene ubije. I moja Jacky je iz nekog razloga mnogo glupa. Ne, ajde, nemoj sada da mi kočiš tasteru. Znači, moramo da vežimo i ta, to ti. Izvinite. Ajde onda, ako nećeš da igraš, crkni i daj mi onaj tvoj game. Barley, jao, ne, bit ću treće mesto. Aj, crkvi, molim te, učini to za mene. E, hvala ti, baš si dobra, Barlica. Oš, ova poludela troši ni za što ovu, ali okej. E, ako mi sad budeš ovo uzela, dobro. Aj dođi. I sad, naravno, kad sam ja ovo dobio, ne mogu da ih skinu. Puci! Jednom barem pogodim. Pucaj, ajde. Pucaj, poput. No. Valj ovo živela, džabe što živela. Eto ga, ljudi. Drugo mesto. Sekunde, izvinite. Ući ću na YouTube, na moj kanal. Ram pam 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 pam. Ajde, uđi brže. Evo, tu. Izvinite, evo ga. Ušli smo u lavoj. Izvinite sada na ovome, morat ću smanjiti luk. Tako, znači... Ljudi, sada ću da završim live. Dvoje ljudi trenutno gleda sada. I da vam kažem nešto. Znači, sada. Sada ću ja da završim live. I svi... idite na live od Mateje. Znači, sada ću vam napišem kako se zove njegov kanal i svi idite na njegov live. Ja ću sada da završam. Evo samo da vam napišem. Ajde. Mateja. Evo tako, troje ljudi gleda live, može moderator. Evo ga, tako mu se zove kanal Mateja JT, tako da mu svi idite na live posle mog refiktra tarakčija, izvini ako nisam dobro pročitao, kaže može moderator. Moderator, ne može. Samo da im koliko ima stream lajkova. Imamo 4 lajka i 1 dislajk. Refik kaže nema veze.
Ako stream dođe sada za 2 minuta do 10 lajkova, delim, ako stream dođe sada za 1 minut do 10 lajkova, delim moderatora. E, možda. Pet lajkova. Super. Imamo pet lajkova. Kako se zove? Hvala vam stvarno ljudi za ovaj klip Buđimo mečku GTA 5. Znači, taj klip nije ni prošao jedan dan. Čini mi se, klip je za manje od 24 sata uspio da pređe 5 lajkova i 21 pregled. Znači, 21 pregleda. 21 pregleda. Tako da, ljudi, baš vam hvala za to. I ljudi, ja ću sada da završavam live. I eto, završavam live. Svi, znači, brzo idite. Refik me pita preko čega snimam. Evo, sad ću da ti kažem. Znači, budi tu na live-u i vidi. Znači, sad ću da ti pokažem. Evo. Vidiš ovo u sredini, ovo kamera fi live. Kamera fi live. Preko toga snimam, ajde ostaću malo vremena ako hoćeš da skineš. Znači, to u sredini, pored Mobizen, desno, kamera Fee Live. To ti je taj program i ljudi, vidimo se u sledećem live-u ili klipu. Napisao je Refik. Okej. Okej, ljudi, to bi bilo to za ovaj live. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, lupite subscribe, like i zvonce i idite na MyTain live. I ćao.